toga i ne znam gde si, kad si sišao dole, drugar mi uvezao, kad si sišao dole, vidio sam u čemu se radi, prvo zvao sam oca, kaže mi da je sve popucalo u stanu, da su nam vrata katastrofa, da je užas, da imamo i male kerove, jedan je potrpeo katastrofa, neki šok za njega, vidio ga je dole ovako kako leži, drugo je polomljena noga skroz otvorenim krelom, evo sad smo zakazali idemo za Beograd da se to sredi. Tako da jedino samo kažem hvala Bogu da to kad se desilo, da eto, da trebao sam da budem u stanu, jer sam 20 do 9 trebao da izađem iz stana, jer sam izašao 10 minuta ranije i zahvala sam Bogu što nisam bio. Tako da ovo je pakao i ne znam šta da kažem, kad gledam nešto preko TV-a, kad gledam nešto preko interneta i kad dođem i kad doživim to tako, to je neka priča koja ne može reći mi da se piše.